Povrtarska i voćarska proizvodnja u našem gradu biće unapređena u narednom periodu. Ideja koju već godinama zastupaju članovi udruženja Banatska Lenija da sirovo voće i povrće postane proizvod sa dodatnom vrednošću počela je da se ostvaruje. Jedan od načina da se to dobije jeste i sušenjem. Mi smo se odlučili na osnovu nekoliko tehnologija da ipak sušenje bude za početak nešto što ćemo iskoristiti, premostiti ovu priču da prosto se proizvodi i pojave sa nekom dodatnom vrednošću. Lakše ćemo, pretpostavljamo, pronaći mesto na tržištu i evo krenuli smo sa tim. Konkretno sušara je po konkursu lokalne samouprave dodeljena poljoprivrednim gazdinstvima, ne samom udruženju, s tim što je dogovoreno da ona bude na raspolaganju svim članovima zainteresovanim koji imaju potrebe za ovakvom vrstom tehnologije, naravno uz određene dogovore, ugovore oko pokrivanja troškova i tako dalje, ali prosto ona bi trebalo i jeste u principu na raspolaganju članovima udruženja. Sušara vredna 610.000 dinara već je u funkciji i proizvođači su zadovoljni krajnjim proizvodom. Ono što je nama jako bitno ovog momenta, više možda emotivno nego što je komercijalna priča, jeste sušenje bundeve naše i mi smo to uradili i imat ćemo zadovoljstvo malo kasnije da probamo i naravno da ćemo se zvanično prvi put i pojaviti na poljoprivrednom sajmu koji traje ove nedelje od četvrtka do subote, pa time i pozivamo sve zainteresovane da dođu, tako da kažem, malo izazov jeste skromno iskustvo sa terena. Mi smo u kontaktu sa ljudima koji se bave ovakvim stvarima. Nijedna sušara ili jako mali broj njih jeste varijanta ključ u ruke. Prosto sve ove morate svaka 2 do 3 sata obilaziti, pregledati i tako dalje. Eto, to su naše neka iskustva i mislim da će koliko vidimo, mi smo trenutno zadovoljni sa kvalitetom proizvoda koji smo dobili. Kapacitet sušara određuje se na kilogramu sveže šljive, tako da je njen maksimum oko 200 kilograma. Kako bi savladali sušenje, članovi Banatske Lenije imali su obuke na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Tamo smo, sem samog procesa proizvodnje, bili upoznati sa određenim kupcima, odnosno ispitivali smo neki način tržište. Ono de facto postoji i mislim da naša velika prednost u tome, jer je ovog momenta ogromni procenat, u stvari, ove vrste robe iz uvoza. Mi smo poredili kvalitet u smislu samog probanja, prosto da vidimo ukus kakav je i videli smo da sa te strane ne možemo da imamo problem što se toga tiče, jedino će nam biti problem taj kontinuitet koji moramo ostvariti, neki potencijalni kupac traže konstantno tu robu. U narednom periodu neophodno je obezbediti sredstva za izgradnju objekta mini hale sa rashladnom komorom u kom će se sušara nalaziti trajno. Seckalice za voće i povrće u mnogome skraćuje pripremu proizvoda za sušenje i koštala je 200.000 dinara. Sredstva za ovaj alat takođe su obezbeđena na konkursu grada Kikinde.